reci mi, da li si nekad probao kamagru? Ne, nikada i mislim da ni ne planiram. Zašto? Zato što... Što ne treba? Pa meni treba, ako ćemo ići vagu u horoskopu, nama treba nešto da se umanji libido, a ne da se poveća. Niko nije probao jer to nikome ne treba, zato što su njega mladi, niko nema 60 godina. Viđu te postere gde se ono prodaje kamagra. Komagra, oglasna banderama. Koma, koma gra, treba mi Amazonka. Hajde silo nemila ko kaže da, da, da. Je sila premala taj laže ko pas. Nije čista hemija što lomi sad nas. Da, svučim te, navučim te, nemoj da baroniš. Reč ko su tebi zikare što jure takve likove. TikTok linkove, kome šalješ nitkove. U Telegram grupice i vesele kupice. Gori, gori, gorilica. Pod mojim nogama ko šibica. Njegov me dima mi i opija. Gorimo zajedno dok udišem ga. Gorila od 100 kila, štiti me od debila. Po kraju širim krila. Po kraju širim krila. Gorila od 100 kila, štiti me od debila. Po kraju širim krila. Po kraju širim krila. Kama, kama gra, oglas na banderama. Veliko je srce, ali hipertenzija. Koma, koma gra, oglas na banderama. Koma, koma gra, treba mi Amazonka. Kama, kama gra, oglas na banderama. Veliko je srce, ali hipertenzija. Koma, koma gra, oglas na banderama. Koma, koma gra, treba mi Amazonka. Nalazimo se na spotu Filipa i Sajsi, to je Filarija i Sajsi. Trenutno je moja ispomoć iza mene sređuje, kako zove, scenografiju za dalje snimanje. Ja sam reditelj ovog spota. Filip i Sajsi su dve fenomenalne osobe, dva umetnika, artista. I bukvalno jedva čekam da vidite ovaj projekat finalni. I mogu bi ja jednu cigaru dobijem od svog asistenta. Molim, snimam. Gorila od 100 kila, štiti me od debila. Po kraju širim krila. Po kraju širim krila. Osna, veoma zabavna. Kemp, intrigantna, šokantna, fabulozna. I po meni najbolje Filipovo izdanje do sada. Inspiracija za ovaj projekat je bila Pride. Hteli smo da uradimo pesmu sa kumom Pride-a, Sajsi je prošle godine bila kuma Pride-a, to jest Euro Pride-a, i želeli smo da napravimo jednu pesmu koja će sve nešto što Filip želi da propagira i što u šta verujemo, smo hteli da objedinemo jednu celinu i da to bude ovaj projekat. Omiljeni kadar mi je sa kućićima, definitivno. Dobermani su toliko preslatki. Sad kad sam došao kući, odmah sam bio u fazonu mama i tata, želim Dobermana. Pritom se Doberman zove Astra, isto kao moje kuće. Tako da, to je bio pun pogodak. To mi je omiljeni kadar. I ja sam ga smislio. Ja sam scenarista.